neke reklame da se postave u nedelju, samo put gde je za Mišeluk, da znaju ljudi koji nisu iz Novog Sada. Samo postavimo tablu neku. Biće mapa Google. Ne možemo, ali... Znači se lokacija na Google mapu. Da. Biće, to ćemo raditi dizajn. Ali to što ti kažeš jeste dobra fora, jer se uzima jedan čaršav, bele boje, sprej, crno i možda izađeš, dostaneš pola sata negde gde se prometno nešto dešava. Da. Može na putu, znači neku da staviš, ko kaže uzmeš čaršav i napišeš sprejom neregistrovani strelica ovamo. Vamo su neregistrovani. Eto, može tako da bude, da izmislimo nove, kad možemo tablice što ne bi izmislio da nove. Da budemo guru i marketing. Da, govorimo ljudima, brate. Da. Realno, to je dobar pot. Dole, cene goriva. Da. To smo rekli. Najskuplje da u regionu. Da? Spanično, najskuplje goriva u regionu. Ukinuti akcize, total. Standard isto najjače. Da, eto da su ukinuli da bude možda 25% od na... A zašto bi postojale akcize? Neka im bude, ali neće imaju bude 100%. Imaju porez od koga dobijaju, mislim. To je 30%. PDV 20%, od toga možda se plaćaju samo putevica. Dovoljno. Dovoljno. Ali njima nije dovoljno. E, mi moramo pokazati. Zato što ne rade ništa će da žive. Nedelja u 18 sati, Mišeluk. To je to. Mišeluk je restoran Gavrilović ispod Razvodnjaka. Kod radio i televizije Vojvodine. Tako je. Odradit ćemo mi grafički slici sa koordinatama. Možda se dijeli po društvenim mrežama da bude lakše ljudima. To je to. Se odjavljamo. Našao sam ono što sam pričao. Neko da odjavi. 1.9.85. A i Aero Zaprega. Da se doletova. Neće se otavljati. Zoranović je najavio samo. Zoranović je najavio 5. septembar, nedelja, on je da, najavio, ti odjavio. Da, ja da odjavim. Odjavim. Pa rekli smo, znači ovde sada završavamo i 5. septembra se nalazimo na Mišeluku i to je to. Ta ćemo im reći i svaki sledeći put da više ovako nećemo da živimo. Evo, dragi gledoci, krećemo za Beograd. Firma, šta da krećemo? Firma Savić. Savić. Firma Savić. Savić za Beograd. Firma Savić. Neregistrovan. Evo. Pa ćemo videti dokle ćemo, da li ćemo uspeti do Beograda. Meni su tablice ovde pozadi, ja pokaži samo deki, znači evo tablice su ovde, nećemo da snimimo. To, znači tu su tablice. Jepeku. Gde ti je Sajla za Vuču? Gde mi je prva pomoć? Jedno da imam točak rezervi. Mislim, i to sa prvom pomoći, to je malo glupo. Jeste okej da ima neki, ako neko govori, ali... Bilo prve pomoći. Da. ako priča, mnogo su vozač. E, to, prva pomoć. Misliš, žena? Ne, za tu prvu pomoć isto, znači, zamisli na prvi neko nestručan, ukaže prvu pomoć, pa bude kontraefekat, znači. I to je malo diskutabilno što se toga tiče, znači. U redu je da ti sad ti, ali zamisli ti sad prije ostaje neki predmet, nešto ti previješ, ono nestručno bude svašta. Ne znam. Razeru. Vidimo se, ja ću ovo izgurati. Polako, krećemo za Beograd. Ne srećan put. Hvala, hvala se. Ništa. Evo, polako, krećemo za Beograd. Evo, neregistrovani, pa ćemo vidjeti uspod šta će nam se dešavati. Biće zanimljivo, pratite. Pratit ćete nas. Evo, sad stavlja bok Bojan i tablicu napred, ali ima i ovo. Kao što vidimo, pa krenuli smo za Beograd, a kad dođemo u Beograd, na kraju saznaćete i sve po redu. Evo, Boki, sad smo u Beogradu, počeli smo vožnju iz Novog Sada sa tablicama neregistrovan, i sprede i pozadi, mnogi su ti slikali usput, mahali ti, čemu se to radi i zašto smo... Išli tako iz Novog Sada u Beograd, zato što su te oblice gore? Pa bili smo znači, u Novom Sadu znači, za ovaj protest protiv visokih cena registracije, tehnički pregleda goriva i svega i ostalih nameta koje su vozačima, jel tako, muka. I onda sam ja rekao da dođemo iz Novog Sada do Beograda sa tablicama neregistrovan. Iako je auto registrovan, ima tablice neregistrovan, ali je fora i jeste u tome. Nije bitno da piše na registru, možda piše šta god, znači point je da nema tablicu, da ne može da se snima i da je to opet bunt protiv sistema, tako prošle godine se vozio baš neregistrovan auto, pa je onda bilo problema, e ove godine sad tek mi ne mogu ništa i opet ću voziti ovako isto neregistrovan auto i to je ono što njih u stvari najviše muči, da se ta ideja ne proširi i kod ostalih ljudi. Ali šta je, u čemu je taj bunt najveći? Objasni ljudima.
visoke su cene registracije, visoke su cene goriva, tehničkih pregleda, visoke su cene svega što je vezano za vozače, visoke su cene života, uopšte šta god čovjek pogleda. Ali mi od nečega moramo da počnemo i onda ja sam rešio da počnemo od ovoga. Tako. Znači, trudim se da skinemo cene registracije, znači da malo se to snizi, jel tako, cena registracija, tehnički pregleda, da ljudi mogu bar malo lakše da dišu i ovo je znači vid bunta. Kada se budu skinule cene, ja ću skinuti tablice, registrovat ću onog mog prvog kadeta i onda ću lepo voziti normalno, jer ja želim da budem registrovan, ali onako u skladu sa našim standardom, znači u Srbiji, a ne tamo negde u nekoj sređenoj zemlji itd. Znači, kada bude ono registracija shodno našim platama, onda ćemo registrovati, ja ću prvi biti za to da se registruje. A do tada će biti ove tablice, pa da vidimo dok će to tako biti. Više vidjet ćemo dok će. Ćemo, da, ne, ja sam svedok da smo evo, iz Novog Sada do Beograda došli bez ikakvih problema za sada. Pa eto, vidjet ćemo. I da si imao podršku naroda usput, da su... Svi ljudi vide tablice, ne registrovano, odnosno svi se javljaju, vidio si, morali smo stavljamo da se slikamo sa ljudima i tako da je. Da, i toga je bilo. To, e, te ideje da se to među ljudima proširi, toga se ne plaši. Zato nije bitno što je auto registrovano, a piše ne registrovano. Ideja je ta koja njih boli, više nego ovo obeležje ovce. To nije tablice, to je obeležje ovce. Isto da to kažem. Više, hvala ti, Bok. Ajde i vidimo se ono, u... Ako ne... 4. septembra u Petensu. 5. septembra ponovo, znači skup u Novom Sadu, evo da kažem, znači 5. septembra ponovo skup u Novom Sadu na Mišajluku od 6 popodne, odnosno od 18 časova, ko bude mogao, znači da dođe kad se vratite sa odmora i tako dalje, pridružite se, mi idemo zajedno se borimo protiv visokih cena registracije. Hvala. Evo, dragi gledaoci, Boki nas napušta, pozdrav. Ide svojim tokom, ide o kuću, evo sa neregistrovanim, što piše. Da što vidite, registracija je gole, ali dole piše neregistrovano. Pozdrav, Deki! Pozdrav, Boki, vidimo se. Evo, i pozadi piše neregistrovano.